Letnji kamp, konačno sam ovdje. Kakav užas! Ovaj krevet je u užasnom stanju. Čak i ormarić je slomljen. A ovdje mi se sviđa mnogo više. Baš prijetno. Ostaću ovdje. O, moja cimerka. Šta, je li to moj krevet? Ovo više liči na skladište dasaka, a ne na krevet. Jao, još i buba švaba, odvratno. Imam ideju. Dođi ovamo, molim te. Hajde da se zamenimo, platit ću. Pa ne znam. U redu, hajde. Da, treba će mi. Cool. Moj krevetac. A kako da sednem? Juj. To su kod mene, dolazim. Otvaram. Dobar dan. Hvala. To je sve za mene. Sad ću malo popraviti ovaj krevetić. Šta je to? Šta je naumila? Sad ću vas naučiti kako iz loša kreveta napraviti savršen. Zato mi treba baš malo. Jo! Pazi! Sve u redu. Niko nije povređen. Nastavljam. Jesi li dobro? Da, sve u redu. Našla sam veoma važan deo za moju zgradnju. Neka leži ovdje. Op, još jedan. Odlično, to je to. Sada bušilica. Jo, padam. Jesam ti rekla da paziš. Nema veze. Sad ću izbaciti smeće. I počet ću da pravim krevet. Da, sve jednostavno. Treba samo pričvrstiti daske. A to je već pola posla. Svaka mi čast. Savršeno. To je to. Oho, hoću i ja tako. Da, mogu sebi da priuštim to. Već su stigli. Uđite. Evo vašeg novca. Sad ćemo sve srediti. Hvala. Šta je to? Bilo je teško. Kako to? Oho, cool. Da, znam. Imat ću najbolji krevet. Cool. I cveće su stavili, cool. Sa jastucima smo završili. Awesome. Još malo. To je to. Čuvajte oči. Wow. Ne zavidi mi. Znam da imam najbolji krevet. Jo, moj krevet je baš tvrd. Nemoguće je sedeti. Ovdje je baš super. Zašto me tako gleda? Pa dobro, šta da uradim ovdje? Ovo bi moglo da mi pomogne. Zavese. Sad će sigurno biti lepo. A šta ako uzmem još nešto? Odlično. Sad ovo sve treba okačiti. Treba će mi heftalica. Idemo. Sad ću okačiti ovu zavesu, a sad drugu. Gotovo. Hej, zašto bacaš to? Wow. Da, sad ću vas sve iznenaditi. Bitno je dobro i čvrsto vezati. Napravila sam odličnu viseću mrežu. O, da. To je baš udobno. Je li to napravila sebi viseću mrežu? Da. Baš je dosadno. Imam ideju. Viseća mreža mi sad nije potrebna. Napravit ću 100 od ovog ormarića i ove tkanine. Trebalo bi da ispadne lepo. Sad treba dodati posuđe. Imam kod sebe set za čaj sa tako lepim šoljicama. Dobrodošli na čajanku, moji dragi prijatelji. Oh my! Kakav je to vrtić, neka čajanka. Ja imam bolju ideju. Želim da slušam muziku. Hello! Zdravo. Uđite. Stavite ih ovdje. Je li to pravite žurku večeras? Onda vam treba ovo. Cool. Da, hvala. Dobar posao. Uzmite pare. Hvala. Hitno moram pozvati sve svoje prijatelje. Devojke, čao. Dugo se nismo vidjeli. Hajde da se zabavimo. Biće super. Šta se dešava kod njih? Da ne ulazim? Da znaš, nisam ni htjela.
Joj, kako glasno! To je nemoguće! Moje uši! Isključite muziku! Sad ću ja vas naučiti pameti. Pozvaću nekog ko će to zaustaviti. Da, preglasna muzika. Čekam vas. Oho, tako brzo. Zdravo. Tamo je. Sad ćemo sve srediti i ne brinite. Oni? Da. Radi profesionalac, devojke. Previše ste glasni, to nije dobro. Imam ideju. Ovo je za vas. Mnogo vam hvala. Lepo imati posla sa tako divnim ljudima. Lepo se provedite. Kakav je dobar dan. Želim da plešem. Jesam li u pravu? Moram da idem. Ćao, čao. Vidiš kako treba rešavati probleme? Jao, opet. Nema veze, znam šta da radim. I ja umem da se zabavljam. Vidjet ćeš da će moja zabava biti 100 puta bolje od tvoje. Zato će mi trebati samo globus. Uzet ću CD-ove. Odlično. A sad ih treba iseći. Izrezat ću male kvadratiće. Polako, bez žurbe. Da, odlično mi ide. Gotovo, sad imam puno sjajnih kockica. Treba ih zalepiti za moj globus. Gotovo, moja disko kugla je spremna. Sad ću je okačiti ovdje. Oduševljena sam. A ostalim CD-ovima mogu ukrasiti zid. Svaka mi čast. Nemam zvučnike, ali imam pamet. Pustit ću moju omiljenu muziku na najjaču da je svi čuju. Jel vam se sviđa, prijatelji? Šta je to? O, kakva dobra žurka. Moramo da budemo tamo. Zdravo, možemo li da uđemo? Naravno, pridružite se. O, to je čajanka, cool. Kako je to moguće? Treba malo svetla. Knjiga je tako zanimljiva. Što je bilo? Nešto je sa svetlom. To nije dobro. Isključilo se. Hej, radi. Moram nešto da smislim. Wow, imam kutiju sa sjelicama. Koliko ih ima, wow. Ova bi trebalo da bude taman. Ili se može iskoristiti za nešto drugo. Raširit ću sve sjelice na podu. A ti mi jako trebaš. Tačnije ne ti, nego tvoja žica. Gotovo. Sad treba pričvrstiti sjelice. Uspelo je, svaka mi čast. Šta ona radi? Sad ću okačiti rasvetu nad krevetom. Šta je to? Wow, kakva lepota. Veoma svetlo. Sad mogu da čitam knjigu. Šta? Ako si tako uradila, onda ću ja. Treba mi dostava, hitno. Dobar dan. Treba mi vaša pomoć. Dodajte svetlosti ovom krevetu. Nema problema. Uzeo sam sve neophodno. Imat ćete najsjajniji krevet. Uključujem. To je to. Odlično, ovo je za vas. Hvala. O ne, kakav užas. Sve gori. Moj krevet, šta da radim? Plašim se. Treba ugasiti vatru odmah. Sad ću sve srediti, ne brini. Gotovo. Stvarno je bilo strašno. Pa dođi onda kod mene. Šta drugo da radim? Hajmo. Baš ti je lepo ovdje. I igračke su tako cool. Mir? Naravno. Mislim da će biti jako zabavno. Hajde brže da otvorimo poklopce. Vita, počinješ. O ne, kakav užasan početak. Rekao bih da je bodljikav. Da li ću zaista morati da jedem ovaj kaktus? On je tako strašan. Biće mi bolno. Okej, nema šta da se radi. Juj, kako boli. Možda je dovoljno. Naravno da ne. Jedi brže. Mislim da imam ideju. Što bih trpela bol kad mogu samo skinuti sve igle? I već znam kako ću to uraditi. Op, sad neću morati da se mučimo od svakog zalogaja. Nadam se da je kaktus barem ukusan. Kakav je? Pojela si ga tako brzo kao da je ukusan.
Ne, uopšte nije. Odvratan je. Osjećamo to. Sad je moje red da skinem poklopac. Stani, dame imaju prednost. Pogotovo što sam dobila tako lep sladoled. Moram ga brzo pojesti. Vita, gdje si odnela moj sladoled? Vrati ga. Neću. Vidiš da su kuglice okrugle? To znači da su moje. Znam kako da popravim to. Nakon toplog tretmana, kuglice će se istopiti, a zbog trouglastog oblika korneta, ovaj sladoled će postati moj. To je to. Kako ukusno. Stvarno bih zažalila kad bih dala sladoled Viti. Previše je cool. Alex, sad ti možeš skinuti poklopac? Okay. Jao, kakva lepota. Tako lep sendvič. Jedva čekam da ga probam. Kako je lepo znati da neću morati nikome da ga dam. Ovaj sendvič je samo moj. Tvoj, kažeš? Smislila sam plan kako da probam sendvič. Alex, zovete Vita? Sad će mi pomoći da pretvorim kvadratni sendvič u 2 trouglasti. Žao mi, Alex, ali morala sam to da uradim. Shvati me i ja sam gladna. Jel tako? Da vidimo kako će ti se svidjeti sendviče sa trouglastom papričicom. Mislim da će to biti jako zabavno. Super! Baš mi je žao, Alekse, što ti nećeš da jedeš ove sendviče. U stvari ne, nije mi žao. Ha! Awesome! Juj, ovdje nešto nije u redu. Odakle je u sendviču paprika? U pomoć! Imam nešto što će ti pomoći da ugasiš unutrašnji požar. Na, popij. Dajte mi neku tečnost. O ne, šta sam upravo popila? Jao, kakvo show. Da vidimo šta nas čeka u ovoj rundi. Vita ima čipsa, a šta ja imam? Nadam se da sam i ja imao sreće. O ne, ja vam nisam pas da jedem hranu za pse. Ne želim to da radim. Nećeš ni morati, jer prva jedem ja. Jedva čekam da probam lubenicu. Kako je sočna. Baš ono što treba po vrućim letnjim danom. Znam kako mogu nabaviti malo lubenice. Uz pomoć specijalne kašike. Casey, uzmi kašiku. Biće ti zgodnije jesti. Hvala puno, to je zaista zgodno. Awesome! Samo što je sada lubenica moja. Jer se isekla na okrugle komadiće. Sljedeći put budi pažljivija. Mislim da ćeš puno toga naučiti iz ove priče. Sad ću te ja? Eto ti. Promašaj. Možeš se bacati koliko god hoćeš. A ja ću među vremenu jesti lubenicu. Zbog tebe mi je ostalo baš malo. Ali barem to mogu pojesti sama. To je to. Vita, sada ti. Mislim da će čipsevi biti baš ukusni. Pogotovo Pringles, obožavam ga. I ja isto. Ne mogu da odolim. Moram oduzeti Viti čips. Dobro je što za to treba samo promučkati pakovanje. Čudno, zašto je tamo prazno? Gde su svi čipsevi? Kakav užas. Ko je smeo to da uradi sa njima? Čipsevi su u bilo kakvom stanju ukusni. Ja ću morati da jedem hranu za pse. To je mnogo gore. Čak i miriše užasno. Mislim da ću povratiti. Možda ga neću jesti. Naravno da hoćeš. Samo pogledajte kako je odvratna. U redu, treba bar probati. Fuj, užas. Odvratno je. Hrana za pse se mora jesti iz specijalnog tanjira. Reci mi hvala što sam ga uzela. Da, baš ti hvala. U ovom tanjiru to izgleda još gore. Neću je moći da jedem kašikom. Pomoći ću ti. Ne mrdej. I ona ko će pogoditi? Eto ti, jel ti se sviđa? Fuj, ništa gore nisam probao u životu. Mislite da je to smiješno? Sad ću vam pokazati šta je zaista smiješno. Kako se usuđuješ? Sada smrdimo na pse. Devojke, šta mislite, ko će ovaj put imati sreće? Sad ćemo saznati. Sigurno ne ja.
A ja sam imala sreće. Obožavam sushi. I ja sam imala sreće. Dobila sam čokoladu. Jako je ukusna. Takvu je veoma teško naći u prodavnicama, zbog toga postaje još vrednija. Znam da i vi hoćete da je dobijete, ali neću vam dati. Previše je ukusna. Jedva čekam da pojedem sve do kraja. Dobro je što imam tu mogućnost, ali pre toga moram pokazati čokoladici par karate pokreta. Tako je, sad svi znaju da se sa Casey bolje ne šaliti. A sad ću vam pokazati trik. Uhvatit će čokoladice ustima, ali nije ni to sve. Jedno pače može svako uhvatiti, ali uhvatiti puno njih je mnogo teže. I nisam uspela da uhvatim. Kakva sramota. Ma daj, bitno je što sad mogu početi jesti sushi. Za početak uzmi štapiće. O, ne znam da jedem njima. Ako sada budem učio, sigurno ništa neću pojesti. Ali ko me sprečava da koristim štapiće na drugi način? Naprimjer, nabosti suši na njih i jesti ovako. Super je! I udobno i ruke su čiste. Ne zaboravi da častiš prijateljicu. Ne. Čekaj, šta ću ti suši? Čekaju te sočne limune. Mogu da zamislim koliko su kisele. Fuj, skloni se. Nisam znala da se limuni vraćaju kao u bumerangi. Skloni se. Izgleda da su sada tvoja sudbina. Glupa pravila izazova. Tačno, upravo sam smislila kako da poboljšam ukus limuna. Moram očistiti koru. Awesome! Wow! Ups, Alex, izvini. Iako tvoja nova frizura se baš lepo slaže sa tvojom žutom majicom. U redu, dosta zezanja. Vreme je da jedem. Joj, šta ove limune rade sa mnom? Treba mi osvežavajući tuš. Sad mi je mnogo bolje. Samo ne luk. Ne želim da smrdim. Wow, koliko pače pice. Neverovatno. A ja sam dobio pucketave bombone. Obožavam ih. Mogu li ja prva da završim s ovim gadnim lukom? Ne želim da odugovlačim taj trenutak. Je li ukusno? Prestanite da me zavitlavate. Stvarno mi je teško. Nemate pojma koliko je ovaj luk gadan. Samo da ste ga zagrizli, odmah bi povratili. Jao, mislim da nešto izlazi iz mene. Kako smrdi? Izvinite me. Opa, vidim krugle kobasice na pici Casey. To znači da su moje. Ovo je baš lepo iznenađenje. Drago mi je. A ako iseče malo pače, mogu ga napraviti kvadratnim. To znači da ću ja moći da jedem. Bitno je da ne isprljem ruke, jer još moram jesti pucketave bombone. Kako se usuđujete? Kako vam nije sramota? To je moja pizza. Pače kvadratno znači da je moje. Jao, skoro mi ništa nije ostalo. U redu, nešto ste mi ostavili. Barem ću moći da je probam. A mene čeka puno pucketavih bombona. Jedva čekam da ih probam. Izgledaju mnogo dobro. Wow, stvarno su super. Nemojte ni misliti. Sam ću sve pojesti. Kako cool. Ukusne su. Želim još. Pohlepni Alex može dobiti bombone samo na glavu. Tako je bolje. Značiš kako da se ponašaš prema devojkama. Zapratite Parara kako ne biste propustili novi challenge i obavezno napišite u komentarima hranu kojeg oblika bi htjeli da probate.